Sombor je poznat po mnogo čemu, ali i po dugoj tradiciji streljaštva. Klubova je bilo koji su gašeni pa obnovljeni, a poslednjih 23 godine streljački klub Black Horse iznedrio je favorite na takmičenjima kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Čime ovaj klub može da se pohvali, kako su organizovani treninzi i da li su zadovoljni brojem dece, reći će nam koleginica Vesna Milanović-Simičić koja se nalazi u Somborskoj streljani. Vesna, dobro jutro ti želimo i da čujemo da li si se ti, možda čekajući da se uključiš, oprobala u streljaštvu i da li si pogodila metu. Dobro jutro svim našim gledalcima i vama, koleginice u studiju. Svašta nešto mi smo probavali u ovim našim uključenjima. Ja ću u toku uključenja i probati da pucam iz vazdušne puške, pa ćemo da vidimo da li ću da pogodim metu ili da promašim. Kao što ste rekli, ovaj klub ima veoma dugu tradiciju. Iz ove streljane potekli su nosioci olimpijske medalje, prvaci, šampioni evropskog, državnog, regionalnog prvenstva. Takođe, ovde su sa nama pioniri, juniori i seniori. Kažu da je u pogonu 40 takmičara pred kojima je zaista onako u tom sportskom smislu, verujemo, blistava budućnost, mada je ova streljana prilično skromna, to nije sprečilo ove mlade ljude da ostvaruju odlične rezultate. Mi ćemo ovog jutra i da porazgovaramo sa njima. Ako se ne varam, evo da završi pucanj, ja mislim dvostruki državni šampion. Dobro jutro i evo predstavi se našim gledalcima. Dobro jutro, ja sam Nenja Martinović, imam 28 godina, ja sam senior ovde i da, kao što ste rekli, ja sam dvostruki državni prvak, pa pre nekih 7-8 godina, ali to je sad već iza nas. Nadamo se nekim novim takmičenjima i rezultatima. Šta je izazov u ovom sportu? Pa u ovom sportu najvažnije je biti miran, tako kao što i samo nalaže streljaštvo. Međutim, pre svega tu ima mnogo mentalne konstitucije gde čovjek mora da bude stabilan i da bude miran i staložen i pri najvećem pritisku što se najveće dešava na takmičenju. Znači, kad trema dođe, to je u nekim sportima dosta dobro gde podigne adrenalin, podigne snagu, ovde je to kontraproduktivno jer dovodi do tresenja, do ruke, do nerazmišljanja i samim tim loših rezultata. Tako da, najteže u ovom sportu jeste ostati miran pod najvećim pritiskom. Hvala. A kao što sam i rekla, ženska i muška konkurencija, sa nama je jedna dama. Pa evo, predstavi se našim gledalcima i kaže nešto o svojim rezultatima. Dobar dan, ja sam Mila Knežević, imam 15 godina i treniram streljaštvo već 6 godina. Da li je teško za mladu devojku da drži pušku, da puca? Da li je teško postići koncentraciju i šta ti pomaže? Pa nije teško, zato što sam već navikla iz dugo godina i volim stvarno to da radim, da se bavim time. I ponekad zna da bude teško držati tu koncentraciju. Evo, hvala, nastavi da treniraš ovog jutra. A evo, još jedan mladić sa nama. Može da se predstaviš našim gledalcima. Dobar dan. Ja sam Bogoljub Stojakov, imam 15 godina i isto bavim se streljaštvom. Šta je izazov u streljaštvu? Izazov je ostati miran i postići dobre rezultate. Kako se postižu ti dobri rezultati i kako ostati miran? Ipak ste vi tinejdžeri, onako prilično ste nemirni i sad u skladu sa vašim godinama. Samo trening. A da li imate dobre trenere? Imamo ekstra trenera. Odlično. Šta ti sad predstoji u narednom periodu? Predstoji mi par takmičenja. To je to. Sad sam prešao juniore i sve je dobro i bit će bolje. Odlično, hvala. Pa pošto je naš trener i pohvaljen ovde iz streljačkog kluba Sombor, poželeću mu dobro jutro, Rajko Rasić, trener i sekretar kluba. Evo, kažete našim gledalcima sa kakvim arsenalom oružja raspolažete. Vidimo da je streljana skromna, ja verujem da se nije ni ulagalo neko vreme u nju. Pa raspolažemo se dosta starijim arsenalom oružja. Evo ovde su recimo Einschütz, zastava. Zastava je puška kojom se puca B program pionirskog. Želite li da probate? Naravno, ja ću vam predati sada moje glavno oružje, vi ćete meni dati vaše. Evo, izvolite, da probate kako. Možete li iskričati šta sve sa čim raspolaži, da li taj broj dovoljan? Pa imamo, dovoljan je broj pušaka, ali je stare su. Jednostavno, to je sve iz 80. i 90. godina prošlog veka, tako da bi bilo neophodno da se polako nabavljaju neke novije oružje. Pogotovo što mi nemamo program za puške za B i A program,
i međunarodni program koje su izuzetno skupe i trebaju nam i oprema i ceo proces da bi se mogao odraditi. Bravo, čestitam. Pa da vidimo, da li ste zadovoljni sa... Evo, ovo je treći pokušaj. Odlično, odlično, odlično. Pa, da nastavimo samo, ja sam spomenula mušku i žensku konkurenciju. Koliko imate ukupno, da li deca žele da dolaze da budu deo vašeg kluba? Da, dolaze nam deca redovno i spremaju se, rade. Kako počinje škola, tako i počne manji pritisak. Mi nikad nismo ograšavali neku školu streljaštva. Deca sama dođu je... Znači, koliko ih dođe od toga, s tim se radi, to nam je u stvari dovoljan broj koji je potreban. I za kraj pitanje, koji su to neki najbolji rezultati i šta vam predstoji? Evo, ukratko te odgovorite. Pa imali smo u prošlom vremenu državni prvaka, prvaka Vojvodine. Evo, zadnji rezultat je da smo na Sošavu olimpijadi Vojvodine naši strelci su uzeli srebro i bronzu u ekipnoj konkurenciji pioniri, znači osnovne škole, što je pristojno za ovako slabo finansiran klub, pošto klubovi s kojima se mi borimo imaju otprilike naš godišnji budžet neki nedeljno, neki mesečno. Evo, nadamo se da ćete pronaći sponzore. Hvala vam na ovom razgovoru. Toliko iz Streljane u Somboru. Mogu vam reći da nije loše i probati se pucanjem iz vazdušne puške. To dođe nekako i kao antistres terapija. Videli smo sve ove mlade ljude, od njih će biti, verujem, budući šampioni, ako ne i opet nosioci olimpijske medalje. Streljana je u širem centru grada, ima 11 pucačkih mesta, tako da svi oni koji žele i mlađi i nešto stariji neka dođu. Evo, toliko za ovo uključenje iz Sombora studio. Hvala Vesna, da svakako lepe preporuke za sve one koji vole takve sportove.